Pored garderobe, prtljak za put bi trebalo da sadrži malu priručnu apoteku. Naši građani su skloni tome da nose i medikamente koje ne bi trebalo koristiti na svoju ruku, pa zato lekari savjetuju šta je neophodno poneti na odmor u slučaju da dođe do lakših zdravstvenih tegoba. Naši sugrađani koji putuju u inostranstvo na more, uglavnom treba da imaju zdravstveno osiguranje, jer u slučaju nastanka nekih opsežnijih povreda treba da se obrate u lokalnim uslovima, naravno, za pomoć lekarsku. Što se tiče lekova, mi nikada ne savjetujemo da naši sugrađani nose jako puno lekova. To je negde trend da se nosi jako puno lekova za svaki slučaj, pogotovo što nisu dovoljno edukovani u kojim dozama i koje lekove smeju da daju, pogotovo ne na visokim temperaturama. Ono što bi neophodno bilo da se ponese, svakako je neki od analgetika. Pre puta treba početi sa probiotskom terapijom, znači probiotik bi trebalo početi piti nekih par dana ranije, nedelju dana ili možda čak i više, pre samog odlaska na put i tokom boravka na moru piti taj probiotik. Osim toga, sa sobom obavezno poneti antiseptik i gazu u slučaju da dođe do površinskih rana. Večita dilema su i antibiotici koje, kako kaže dr. Krulj, nikako ne uzimati bez lekarskog odobrenja. Antibiotike ne nosimo na put po pravilu, nikada, zato što se antibiotik ordinira isključivo po indikaciji lekara, nikada ne na slepo. Postoje antibiotici koji kada pijete tokom leta mogu naravno potencirati taj fotosenzibilni efekat i prouzrukovati, znači skloniju, veću sklonost i veću štetnost samih sunčevih zraka koji mogu naravno doneti i naravno veće opekotine na žalost ili svakako veću osetljivost ka sunčevim zracima. Protiv visokog UV zračenja koristiti kreme sa visokim zaštitnim faktorom. Također, po dolasku u letovalište u dogovoru sa lokalnim stanovništvom treba se informisati i o kvalitetu vode za piće. Ukoliko je on nezadovoljavajući, treba kupovati flaširanu vodu.